Pratite informativnu emisiju danas. Jesenje temperature opominju da se bliži grejna sezona koja zvanično počinje 15. oktobra. I vlada i udruženje toplana poručuju grejanje će početi na vreme jer bi svako odlaganje samo povećalo potrošnju struje. Moj današnji gost je Aleksandar Nestorović, direktor Kraljevačke toplane. Dobrodošli u informativnu emisiju danas. Bolje vas našao. Do kada se završava remont i kada zapravo počinju tople probe u Kraljevu? Što se tiče samog remonta, mi privodimo kraju sve što se tiče nekih organizacija za početak nove grejne sezone i remonta koje smo vršili u toku letnje sezone, tako da ćemo mi već od 1. oktobra biti spremni u potpunosti da krenemo sa grejanjem, eventualno ako budu potrebne, ukoliko temperature budu zahtevale, možda i ranije da krenemo, ali zvanično krećemo 15. oktobra. Funkcionalne neke probe ili tople probe krenut ćemo tamo bliže 15. oktobru, ali opet kažem, pratit ćemo vremenske prilike i zavisno od toga, kao i svake godine, može se desiti da krenemo ranije ukoliko prosečna dnevna temperatura 3 dana bude ispod 12 stepeni, onda ćemo krenuti ranije. Sada trenutno punimo sistem, podižemo pritisak u sistemu i ja bi ovu priliku iskoristio da i građane obavestim da to trenutno radimo i da pogledaju u svojim stanovima ukoliko dođe do nekog curenja ili nešto da obaveste toplanu kako bi mogli da intervenišemo i kako bi mogli sve to da pripremimo za narednu grejnu sezonu. Kada kažemo niske spoljne temperature, kolike su te temperature da onda konačno morate početi sa grejanjem? Kao što sam rekao, znači mora 3 dana u kontinuitetu da bude dnevna prosečna temperatura ispod 12 stepeni, onda smo mi u obavezi da krenemo sa grejanjem. Ja po nekim parametrima koje pratimo, mislim da će oktobar biti topao mesec i da je ovo trenutno neko zahlađenje par dana, tako da mi sad u ovom trenutku ne možemo da pustimo grejanje, ali moći ćemo, kažem, već od 1. oktobra bit ćemo u potpunosti spremni da ukoliko to vreme bude zahtevalo, krenemo i sa grejanjem. Kada govorimo o energentima, da li ih ima dovoljno? Pa trenutno ima dovoljno energenata, mi smo... Evo sada treba da potpišemo ugovor za nabavku mazuta, već smo to negde ispregovarali, treba da potpišemo, čekamo da nam Srbijagas pošalje ugovor za gas, tako da mi smo spremni, kažem, imamo i neke rezerve koje će biti dovoljne i očekujemo da čim potpišemo ove ugovore, pošto mi nemamo dugovanja ni prema kome, plaćamo sve avansno, tako da nismo za sad imali problema i po razgovorima i sastancima koje smo imali i sa Srbijagasom i sa dobavljačem za mazut, očekujemo da neće biti nikakvih problema što se tiče samih energenata. Da li naši građani redovno ispunjavaju svoje obaveze? Da, dosta dobro i to je jedna pozitivna stvar u Kraljevačkoj toplani. Mi imamo dosta dobro plaćanje i redovno izmirivanje obaveza, tako da mi nismo u nekom broju toplana koji imaju problema sa time u Srbiji. I što se toga tiče, to i jeste jedan od razloga da već duže vreme, zadnjih 10 godina, toplana posluje stvarno pozitivno i dobro. Evo, ova energetska kriza je malo poremetila to poslovanje, ali ja sam siguran da ćemo u nekom narednom periodu naći način i u dogovoru sa gradom i mi sami da prebrodimo ovu krizu i da na kraju bude poslovanje onako kako treba da bude. Ono što sigurno jeste da će Kraljevčani i ove zime imati tople domove. Da, baš tako, imat će tople domove, pratit ćemo, kažem, celokupnu situaciju. Mislim, situacija je takva da trenutno, u ovom trenutku, ja sam siguran da niko ne zna šta će se dešavati, ali mi smo juče imali neki sastanak i potpisivanje nekih memoranduma i ugovora i bila je ministarka Zorana Mihajlović. Ona je još jednom potvrdila da će sigurno biti dovoljno energenata, da će sigurno biti dovoljno struje, da 99% neće biti restrikcija struje, ali je pozvala naravno i ovim putem i ja pozivam sve da malo povedemo računa. Ne radi se o restrikcijama, radi se o tome da će struja morati se kupiti, da se uvozi i što manje kupimo struje, bit će bolje po državu i po sve nas, tako da trebalo bi da svi povedemo malo računa i da neke naše navike koje su se ustalile da promenimo bar malo i onda ćemo globalno svi pomoći da ovu zimu, koja neće biti sigurno laka, ne samo kod nas, nego u svetu, da na najbolji mogući način prebrodimo. Meni ostaje samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju. Hvala i vama.